Török-Kanizsa azon kevés vajdasági községek közé tartozik, amely nem rendelkezik saját sportcsarnokkal, annak ellenére, hogy a községben számos sportegyesület tevékenykedik. Mislim da će hala ispuniti svoj cilj, da će biti popunjena i nadam se da će i druge opštine koje nisu do sada imale sportsku halu dobiti je. Mi na ovom projektu radimo već duže vremena, bilo je i jedan neuspešan pokušaj, ali ovog puta sam siguran da će sve biti u redu. Danas smo potpisali ugovore sa izvođačem i očekujemo da u predviđenom roku hala bude završena. A sportcsarnok 600 nap alatt elkészülhet, a befektetés költsége több mint 638 millió dinár. Baš da bi mladi ljudi, sportisti u brojnim sportskim klubovima i udruženjima mogli da koriste halu, da ostanu u Novom Kneževcu, da se razvijaju, da razvijaju i svoje klubove i da pre svega mladi imaju mesto u kojem će kroz razvoj sporta, sportskog duha pronaći i svoje trajno boravište u Novom Kneževcu. A közeljövőben sportcsarnok épülhet Titelen és Karlócán is, tette hozzá Mirovics.